Živeti vratolomnom brzinom pravi je pakao. Ljudi stalno žure, trče. U jednom trenutku treba da su ovde, a u drugom tamo. U trećem još dalje, da ne bi zaboravili šta imaju da urade, treba sve da beleže. U tolikoj žurbi dobro je što uopšte znaju i kako se zovu. Ne poznaju više ni sebe same, a kako i bi. Zar je moguće ogledati se u mutnoj vodi? Bog neka mi oprosti, ali svet je postao prava ludnica. Ljudi ne misle o večnom životu, samo traže sve više i više materijalnih dobara. Zato mirina nalaze i neprestano nekuda jure. Na svu sreću postoji i onaj drugi život. Kada bi ljudi u ovom životu živjeli večno, to bi bio najveći pakao. Kada bi pod ovim stresom morali da živimo 800-900 godina, kao što se živjelo u Noevo vreme, bilo bi to jedno veliko mučenje. Jer nekada je sve bilo jednostavno, a živjelo se dugo kako bi se sačuvalo predanje. Sada se zbiva ono što kaže psalam. Dana godina naših svega ima do 70 godina, a u jačega do 80 godina. I sam je cvijet njihova muka i nevolja. 70 godina je tek toliko da ljudi zbrinu svoju decu. Jednog dana došao u moju keliju neki lekar iz Amerike i stade mi kazio ti o tome kako se tamo živi. Ljudi su tamo kao mašine, po čitav dan rade. Svaki član porodice treba da ima svoj auto. Posle kod kuće, da bi svakom bilo po volji, treba da postoji bar 4 televizora. Sve više rade i sve više umaraju, kako bi zaradili još novca, te da bi mogli da kažu kako su sređeni i srećni. Ali kakve li veze sve to ima sa srećom? Takav život pun napetosti u neprestanoj žurbi nije sreća, već pakao. Šta bi radila da živiš u tolikom rastrojstvu? Kada bi čitav svet morao da živi takvim životom, ja taj život ne bih želao. Kada bi Bog rekao ovim ljudima, neću vas kazniti zbog načina na koji živite, ali ću zato pustiti da večno živite tako, to bi bio najveći pakao. Zato i mnogi ljudi koji ne mogu da žive u takvim uslovima odlaze iz gradova bez određenog pravca i cilja. Obrazuju grupe u prirodi sa gimnastičkim ili već nekim drugim programom. Kazivali su mi o nekima koji trču u prirodi ili odlaze u planine i penju se na visinu od 6000 metara. Onda zadrže dah da ga posle puste pa ponovo duboko udahnu, svašta. Jasno ti je da se njihova srca guše od napetosti i samo traže neki izlaz. Rekao sam jednom od njih, vi kopate jamu i to prilično duboku, divite se njoj i njenoj dubini i padate u nju, tonete. A mi kopamo jamu i u njoj nalazimo metale. Naš podvig ima smisla jer je usmeren na nešto uzvišenije.